Nikola, evo za tebe dajem, pošto si evo, znači, zaista imao zavidnu karijeru, vidjet ćemo posle neke inserte što se tiče tvoje karijere, ali evo, dajmo ti najbolje fudbalera s ovih prostora po tvom nekom mišljenju. To je Nemanja Vidić ili Savo Milošević? Užice. Teško, teško pitanje. Obojicu izuzetno cenim. Sa obojicom sam igrao, sa Savom u reprezentaciji, sa Nemanjom takođe u reprezentaciji, ali glasam za zvezdaša, kapitena Nemanju Vidića. Užice. Ok, idemo dalje. Nemanja Vidić ili Dejan Stanković? Uf, pa... glasaću za Dekija zato što Dekija je neko s kim sam odrastao. Generacija smo, igrali smo bukvalno od pionira, smo zajedno prošli sve moguće selekcije i od onih šljakastih terena, jer nekada se fudbal igrao na šljakastim terenima kad smo bili klinci. Mnogo toga smo zajedno prošli i onako stvarno je napravio jednu zavidnu karijeru i mislim i Vidić i on su napravili nenormalno velike karijere, ali glasam za Dekija Stankovića. Ok, Deki ili Peđa Mijatović? Peđa je meni jako dobar drug i neko ko je stvarno i veliki čovek i humanista i bio je fenomenalan futbaler, osvojio je sve što se moglo osvojiti, ali opet dajem glas za Dekija Stankovića. Ok, da je Peđa Mijatović igrao u Zvezdi, da li bi dao glas više Peđi Mijatoviću nego Dekiju Stankoviću? Iskreno. Pa dobro, ja sam malo emotivno vezan za Dekija, pre tog razloga Peđa je nenormalno uradio nešto što, mislim, od Valencije, Fiorentine, Reala, dao je go u finalu Lige šampiona, posle 32 godine je Real osvojio taj trofej, tako da Peđa je imao nevjerovatnu karijeru, ali samo zato što kažem, Dekija mi je drug iz detinjstva i nekako znam kroz šta smo zajedno prolazili i posle smo zajedno igrali u Laciju, tako da nekako sam emotivno stvarno vezan za njega. Deki ili Dejo Sevićević? Dejo je legenda, bio mi je i saigrač u reprezentaciji, bio mi je i selektor. Mnogo je dobar čovek, ljudina je i neko ko je osvojio isto sve što se moglo osvojiti. Stvarno je onako teško, ali opet kažem glasno za Dekija. Ok, jasno mi je u kojem smeru ovo ide. Deki ili da li ostaje još neko? Pixi. Pa mislim, stvarno idete, stavili ste nešto što je, Pixi je isto neko ko je prvo veliki autoritet. Meni je Pixi kao kada sam bio mali, bio idol. Imao sam tu privilegiju da igram i sa njim i u reprezentaciji. Ako si igrao sa svima, brate, je li moguće ovo? Pa dobro, ja sam kao mali debitovao i za Zvezdu, kasnije i za reprezentaciju. Kao mlad, mislim, mali sam i dan danas, tako da, kao mlad sam debitovao za reprezentaciju. Pixi mi je bio i predsednik u Savezu i Pixi je institucija, stvarno, Pixi je takav autoritet da je ono... Ali Dejan Stanković. Da, ali glasam za Dekija Stankovića, ali moram da kažem realno, mislim, ja Pixija i dan danas kada vidim, ja ono gledam da li da mu persiram ili da mu kažem gde si brate, zato što jesmo igrali, ali je ono... Da, verujem. Hvala, znači, ipak Deki Stanković, to su ipak tvoje, to je tvoj stav, tvoje mišljenje, tvoja vizija. Čestitam, bravo, hvala na tome, hvala na im odgovorima.